Dobar dan. Dobar dan. Ne mogu da kažem srećan rad, jer sam vas zateko tamo u hladovini. Hvala lepo. U život. Neka ima da se radi nešto. Pitam ja ljude tu, ko je kmet, ko je predsjednik mesne zajednice. Oni kažu, ovaj tamo je bio dugo godina, a za drugog kmeta ne znamo. Dobar dan, bivši predsjedniče mesne zajednice. Hvala lepo i dobar dan. Koliko ste godina bili? 7 godina. 7 godina? 7 godina. U koje vreme? Od 86. je ovo rađeno, znači negde od 84. pa sve do promene ono... Aha. Sećaš se? Sećam se. Tako. Da. Dobro, a sad ko je predsjednik? 90% ljudi ne zna ko je. Ovo je tako ono. Ne, ono samo što je tačno pričam, ništa drugo. Ne, samo što je istina. Pa gdje da ga nađemo, aman? Ne znam, kažu da je slobi onaj što je po futbalu. A, slobi, jeste slobi. Kažu da je slobi, a... Pa dobro, slobi je vredan. Ne viđamo se. A? Ne viđamo se. Pa nema vreme, veliko ste naselje. Pošto ga ja kritikujem, kad ga sretnem, on sad me malo izbjegava. Dobro. Ovo je rađeno nekada davno. 86. 7. Tu je negdje. Toma Ilić, Toma Veljković. Ko je sve bio gore, načelnici, Bogi Tošić, onaj... Stara garnitura. Radovanović. Da, Bane. Sve to je bila da. Stara garnitura. Dobro, i to je tad asfaltirano baš? To je bilo sve uredeno asfaltirano, ali je toliko voda pucala da kad su ovi ljudi se naseljavali ovde, oni su vodili sami vodu. I ovaj kupili su, tako reći, felerično crevo. Ono crevo. I pre 3 godine, mislim, da su iz vodovod izmenili od ozdo iz džerma, sve promenjeno. Evo gde je išlo, evo tačno na sredinu. I stavljeni su sve nove ove i malo, ne malo, nego kvalitetne. Ovaj, cevi i treva. Mislim da ovaj sokak gore nije uvučen, a sve ostalo je urađeno. Tako da su promenili i tako reći je prekopana. Evo, 2-3 godine pričajući, renoviraju, evo došlo je vreme. I ja sam tu bio nekoliko puta. Čekaj da vidim, to je ta ulica. To je da. A da, tu sam bio. Da. To je katastrofa ulica. Katastrofa. Jel' tako? Tu su bili, ima neki bivši dobrodolci. Ovamo ima mnogo dobrodolci. Pa dobrodolci su, da. E da. I većinom dobrodolci. Jel' tako? Da. Dobro, i to od tvog vremena do sada čeka... Ništa nije rađeno, znači prekopavano je ne znam koliko puta. I samo zakrpe i idu, evo sad je došlo krpa vreme. Na krpu? Krpa na krpu, tako. Međutim, sad je, hvala Bogu, evo došlo je vreme da se to uradi. Ne može sve odjedan put, ja razumem, da. Ima dosta da se radi. Evo sad je došlo vreme i nju da renoviraju. Miđoču su dole uradili pre 2 godine. Da. I to potpuno. Pa dobro, hoće da dođe kmet po flašu pivo. Pa znaš šta, pošto se poznajete s njim, dole u gradačnički put nađeš slobi pa ga dovedi neki on lajma. Pa valjda zna. Gospođa, konačno asfalt. A? Neka da Bog. Dao Bog. Pa bio je i tad je bio dobar, a sad... Ovo, to je bilo, stambeno. I mi smo nekad bili mladi. Ovo je stambeno uradilo, tako reći, mi smo imali tad samo doprinos. Mesta zajednica. Jel da? Da. To je rađeno deo i samo doprinos. Ne deo, nego komplet iz samo doprinosa je urađeno. E pa dobro, sad će prada vam vrati. Tako da sam ja pogodio sa stambenom, bio je Nikola. Dobro, znam Jovanović, koji je Niko. Da li je Jovanović? Nije Jovanović. Ne, Jovanović. Grada je bio tehnički direktor. Da. I ja sam to s njima pogodio, tako reći, samo doprinos, dođe mesec. Ja samo, Marjan je bio dole u mesnu zajednicu i Kića. Da. Ja kažem, nalog napišite i zovnite me da potpišem, da pošaljemo samo u stambeno, da im prebacimo pare. Svaki mesec što je dolazila para u samo doprinos, njima je prebacivana. Oni su to uradili. I poslije godinu dana mi smo im otplaćivali u to vreme.